Poštovani gledalci, dobrodošli u novi prvi red. S obzirom na to da se sutra navršava 14 godina od jednog strašnog događaja, naredne minute kroz osvrt i razgovor sa našim sagovornicima pokušat ćemo da saznamo šta je 14 godina kasnije drugačije, odnosno jasnije, i da li smo svesni koliko smo izgubili. Pevačica Ksenija Pajčin i njen dečko maneken Filip Kapisoda pronađeni su mrtvi 16. marta 2010. godine u stanu u kome ona živela sa majkom. Vest je odjeknula u celom regionu i potresla sve. Tokom godina pojavljivale su se razne teorije njenog ubistva i samoubistva Filipa Kapisode. Policija je rekonstruirala celi događaj i zaključila kako je ubistvu i samoubistvu prethodila žestoka svađa, a kako su mediji prenosili, Ksenija je pokušala da pobegne kada je ubijena s obzirom na to da je njeno telo pronađeno blizu ulaznih vrata. U narednim minutima naši Dušan Panajotović i Lena Bursać donose priču o pevačici koju je voleo region, ali i priču o velikoj ljubavi sa fatalnim posledicama. Pevačica Ksenija Pajčin i maneken Filip Kapisoda pronađeni su mrtvi u stanu u Nikšićkoj ulici u Beogradu. Potvrđeno je za RTS u policiji. Prema nezvaničnim podacima, reč je o ubistvu i samoubistvu. 16. marta 2010. godine udarna vest u domaćim medijima bila je ta da je jedna od najlepših pevačica srpske estrade Ksenija Pajčin tragično izgubila život. Beživotna tela Ksenije Pajčin i manekena Filipa Kapisode pronađena su sa prostrelnim ranama od vatrenog oružja. Utvrđeno je da je pevačicu partner usmrtio, a da je potom sebi oduzeo život. Tela Pajčinove i Kapisode sa prostrelnim ranama pronašla je pevačicina majka Ljubica u stanu u Nikšićkoj ulici broj 6. Komšije su rekle policije da su se iz stana u kome su živeli Pajčinova i Kapisoda oko 16:30 čula dva pucnja. I bio je dan jednako kao ovaj, tmuran, kišan, sivilo. I uveče oko 7:30 smo mi dobili informaciju da je Filip Kapisoda ubio Kseniju Pajčin u njenom stanu na Voždovcu. Naravno, naša ekipa odmah izašla na teren. Tu je došla majka, članovi porodice, prijatelji, komšije. Nastala je opšta kuknjava, što je i očekivano. Bio je prizor za mene, koja sam tad bila na početku karijere, katastrofalan. Dva mlade života su se ugasila, a narednih, pa mogu vam reći, sigurno dobri godinu i po dana je to bila tema broj jedan u svim medijima. Moram da priznam da je to sve iznenadilo, naročito što su oni onako u javnosti barem delovali kao jedan skladan mladi ljubavni par. Ali očigledno da je tu bilo problema, jer su i ranije imali, policija je dolazila često kod njih u stan zbog svađa, jednostavno komšije su prijavljivale da se svađaju. On je često i kada dođe policija govorio da jednostavno ne može da živi bez nje, i to su jednostavno stvari koje u nekom trenutku mogu da eskaliraju i da dođe do ovoga do čega je došlo u konkretnom slučaju kada je Ksenija ubijena, a on je izvršio samoubistvo. Ksenija Pajčin i Filip Kapisoda zabavljali su se od leta 2008. godine. Tokom emotivnog odnosa bili su često na meti tabloida. Veza im je bila turbulentna i često su se svađali. Kontaktirao sam Kseniju, ona je tada čini mi se imala neki novi singl koji je trebala da ispromoviše. Tada se pojavila sa Filipom, pored nje je u gostima bio i Željko Šašić. I bila onako stvarno sjajna energija, oni su došli sa svojim psom, čini mi se Milisavom. Ništa nije ukazivalo da će se tu desiti ikakva tragedija. Oni su zaista bili skladni, dobro se ponašali, da kažem, korektni jedan prema drugom. I u svakom slučaju, posle par dana sam se ja i dopisivao sa njima kada je meni Ksenija poslala poruku kada puštamo emisiju. Ja sam i tada rekao u nedelju. To je bilo negde par dana pred tragediju i definitivno ona je rekla tada da se nalazi trenutno sa Filipom, daисте sneg ispred zgrade, da je sneg do kolena i onako lucidna, pozitivna, nasmejana, baš kao što je uvek bila. Nema sumnje da su se ludo voleli, da su bili jedno prema drugom i pažljivi sa jedne strane, a sa druge strane žestoki, što se ispostavilo na kraju, bar prema izveštaju koje je policija dala,
da je to taj čin koji se dogodio ubistvo, pa samo ubistvo je zapravo iz ljubomore. Prema mojim informacijama koje sam imala kao novinar tada, jeste da su oni i vodili upravo takav način života. Da su se i svađali, i prepirali, ali i voleli i bili pažljivi jedan prema drugom. Međutim, niko nije očekivao da će njihova veza, njihova turbulentna veza, da se završi na ovaj način. Jedan od povoda za svađu bio je i ulazak Kapisoda u kuću velikog brata. Brzo protrči zbog ovih devojčica! A Hilip ima 21 godinu, dolazi nam iz Crne Gore. Poznat je ka brat Petra Kapisode, a još poznati ka bivši dečko Ksenije Pajčin. Usledila su Kseniji na gostovanja po emisijama gde je govorila o tome da još nije pronašla ljubav i da traži jakog muškarca, čime se veruje da je pokušavala da dodatno povredi bivšeg partnera. Pošto mi stalno biramo nešto u životu, naravno, i to je prosto sudbina, tako da ti pogrešni muškarci bi bili, eto, nek budu neka naša škola. Ona je za tih koliko, 10-15 godina koliko sam ja tada radila, nekoliko puta bila moja gošća. I ona je uvek bila svoja, uvek je bila drugačija, uvek je bila nepredvidiva. Uglavnom je na snimanja dolazila sa svojom mamom, neretko i sa svojom sestrom. I znam da je uvek bila ponosna na svoju mlađu sestru. Poslednja emisija koja se pamti kao poslednje njeno gostovanje je u stvari bila snimljena, tu je bio gospodin Enačana, Olivera Katerina i ona. I zaista neke rečenice koje je ona izgovarala o tome kako vidi svoju budućnost, svoj uspeh, svoju karijeru, svoj emotivni život, kada malo pročitate kroz redove, kao da je na neki način predosetila šta će joj se dogoditi. Ja sam tu emisiju snimila, međutim, igrom slučaja smo zbog nekih sponzorskih paketa morali da tu emisiju ostavimo sa strane i da unapred emitujemo neke druge emisije koje su se kasnije snimale. A onda se dogodilo to što se dogodilo i ispostavilo se da je ta emisija onda, nažalost, otišla u program kao In Memoriam. Uprkos nesuglasicama, krajem 2009. godine došlo je do pomirenja. Jeste se tu svašta pričalo, da su i na javnim mestima umele da izbiju svađe i da tako su imali neku turbulentnu, jako strastvenu vezu. Međutim, zaista taj dan kada su oni bili na DMSA televiziji, kada smo provali čitavo popodne, tu je bio i Željko Šašić koji takođe može da vam potvrdi, zaista je bila, da ne kažem, idilična varijanta, ali nešto najbliže tome. Dakle, nije bilo teških reči, nije bilo svađanja, zajedno su bili okrenuti svom psu i zaista onako jedan lep odnos, lep par i apsolutno ništa što bi ukazivalo na to što će se desiti za par dana. Iako je odnos u javnosti delovao idilično, iza zatvorenih vrata sve je ukazivalo na predstojeću tragediju. Imao sam prilike nekoliko puta da sam u društvu Ksenije Pajčin u gradu, dakle tu nekako jednostavno sretno se ljudi, gde vi vidite da njoj jednostavno prilazi mnogo muškaraca, atraktivna je, mlada, vrlo komunikativna. Sad, da li je to flert ili nije, ajde da ne procenjujem ja, ali da bi to neko izdržao, muškarac koji je sa njom, mora da bude mentalno jak, jednostavno i spreman na sve te stvari i da nekako to iznese bez ljubomornih scena. Tako da mislim da je ovo nekako logičan sled stvari bio, nažalost. Ksenija je bila modna ikona i žena za kojom su uzdisali muškarci širom Balkana. Unikatna javna ličnost u svakom smislu. Krenula je karijeru kao plesačica, te je čuvenih 90. godina plesala i sa folk zvezdom Draganom Mirković. A krasila je i njen spot za numeru Opojni su zumbuli. Radila je kao asistent voditeljskoj legendi Milovanu Iliću Minimaksu, Korpija i Dečko mi je umoran. Neobuzdani karakter, jedna fantastična igračica i jedna fantastična showbiz pojava. U smislu, i imala je veliki broj hitova i nekako je bila neshvatljiva u smislu da je bila neobuzdana u toj energiji i u toj želji da sve, čak i u jednom običnom playbacku, da publici na izvolite kao dokaz njene. Še tu gde su se pravili planovi, dogovori, šta bi moglo da bude zanimljivo, šta bi novo mogla ja da uradim. To je prosto bio takav jedan, da kažemo, moj
jedna epoha. I tako smo razgovarali, pošto je Ksenija bila zaista onako u trendu isto i jedna divna, energična, zaista sjajna osoba i mnogo smo se dobro ukačile i baš smo bile dobre. Tako da je nastao duet. Među poslednjim hitovima našao se i duet sa MC Stojanom Požuri. Moram da kažem zvezda, pre svih ovih drugih zvezda, jer je bila i ona je bila jedna, pa sad ono kažeš hollywoodska, to za muškarce kažu, a za žene kažu, ona je bila kao svetski top modeli. I ne znam koliko ljudi znaju, ona je dobila priliku da se u Milanu preko jedne naše agencije oproba kao model, međutim brzo se vratila. Nije njoj to bilo dovoljno zanimljivo, iako imala sve kvalitete da tada zadovolji te oštre uslove tih svetskih lepotica u koje je ona spadala. Ksenija su pokušavali da osvoje i mnogi muškarci sa javne scene. Kako se pisalo, bila je u vezi sa Ivicom Dragutinovićem i Jacom Lukasom. Bila je vesela, draga, harizmatična i puna života. Pamtim je kao jednu lepu, zgodnu, atraktivnu, žestoku, druželjubivu, srčanu devojku za kojom su ludeli apsolutno svi beogradski momci, sportisti, pa i glumci, biznismeni, ona... Kako kažu, nisam imala priliku da je vidim po tim klubovima, ali kako kažu, kada se ona pojavi u klubu, sve oči su uprte samo u nju. Ja se sjećam, na primer, kad itaknemo, tipa tad je bio aktuelan Stefan Braun i pođemo da popijemo piće, ne postoji osoba. U tom trenutku kad ona ulazi u klub, svaka glava se okreće put nje, bila to muška ili ženska glava, svi gledaju u nju. Jer prosto zrači i privlači pažnju, ti prosto moraš da je gledaš jer ona je u svakom smislu savršena, u svakom smislu. Tako da ja sam stvarno bio ono nekako u čudu u startu koliko je femme fatale, koliko je, i to mi je bilo predivno i tako sam ono bio srećen što imam tako nekog prijatelja koji je interesantan. Hvala. Ksenija Pajčin je sahranjena u Belom kovčegu na Novom groblju u Beogradu 20. marta 2010. godine. Sahrani su prisustvovale brojne poznate ličnosti. Njena majka Ljubica i njeni najbliži prijatelji i rođaci svake godine 16. marta obilaze njenu večnu kuću i čuvaju je od zaborava. Njena majka sve do danas nije smogla snage da u javnosti govori o gubitku svoje mezimice.